Gospodine Aleksandar Velik, ti nikad nećeš biti velik, ti si samo visok. Ovo, da ti kažem nešto, radio sam kampanju za tebe kad si pobedio, kad si ono pokrao glasove, kad ti je Zapad kupio glasove, kad si dobio 50 nešto procenata, 50,5, pa si teo da mućkaš da i Dveri pošalješ u kurac i sve da pošalješ, ali ti nije uspelo. E, da ti kažem koje si govno. Ja sam radio kampanju za tebe od vrata do vrata. Jedan put sam došao na jedna vrata. Jedna mi majka otvorila i rekla je: imaš sreće što moj sin se nije, što nije kući. Kaže, on bi vas ubio. Znači, ja sam radio od vrata do vrata za tebe, pederu mali. Znači, ovaj sin je bio na ratištu i nije dobio nikakvu negu. Reći ću ti ime i prezime, nema problema. Kaže, imate sreće što si nije tu, kaže, najebali biste. Drugo, idem kroz Novi Sad, ja sam iz Novog Sada, ja sam Oliver Babić, znači narod nema šta da jede. Znači, preturaju se kontejneri na veliko. Znači, ti 5 godina sereš da će biti bolje, znači, koga ti lažeš? Znači, gledaj me u oči, onom pederu mali, ono, koga ti lažeš, budalo jedno, ono, budalo, ono, pa nismo u kafani, mamu, ti jebe, da ti mene lažeš za dve rakije, jesi ti normalan, pa ti si premijer, usta te jebem, ono, pa ne daj da te plaćaju strane sile, da izdaješ svoj narod, jebem ti, mamu, ono, pa nemam šta da jedem, malo, pa jedem jaja, čoveče, ličiću na kokošku još malo. Pička ti materin, ono, i kad si pobedio, došao sam ti u zgradu Skupštine Novog Sada, tamo, kakva skupština, skupština je govno, suđe, probisvet i gamad. Došao sam ti u zgradu SNS-a i pitao sam, pobedili smo, kad će dobiti posao? Ova jedna spermulja sa Šanka mi se smejala i rekla da moram još čekati 6 godina, pazi. Još 6 godina on je dobio. Lu, ne znam, ne pratim tvoje podatke, boli me kurac za tebe, nisam tvoj fan. Ali si dobio 50% glasova, sigurno. Tako da, sramota Božija, uskoro će te pokidati Beograđani. To ti ja kažem. I Oliver Babić nikad ne greši, jebaće ti mamu Beograđani. Uskoro na izborima. Da, kad budeš ponovo pretovarao glasove i kupovao, proći ćeš neslavno, jako, jako, jako. Ćao, pozdravljam svoje gledalce. Aj, zdravo.